Znate, kao jedno od najlepših lica srpske kinematografije onih teških 90-ih godina, onda je malo izašla iz fokusa, pa nam se vratila, ali sa drugačijim imenom. Ja uvek volim da kažem to njeno lepo prezime, Jelena Ivanišević ili Jelena Mila. Dobro jutro, dobro nam došla. Bolje vas naša. Ali pretpostavljam da bi Šveđanima bilo mnogo teško da polome jezik, da kažu Ivanišević, jel? Pa Ivanišević Paunović, znači to je Vić Vić. Pa onda su mi rekli, nemoj Jelena, to je kao Zlatan Ibrahimović. Ja kažem, pa dobro, malo se razlikuje. Tako da, kao navići će se oni naučit će, pa je zato i nastalo to Jelena Mila. I to su prihvatili. Pa prihvatili su lakše. I čak i ovde, Mila, Mila, rekao, da, da, dobro. Dobro, ali pamtimo dugo i pamtimo dobro. Viđemo se koliko jednom godišnje, eventualno dva puta godišnje. Pa tako. Ali ti mnogo češće dolaziš. Pa dolazim, malo zbog posla ili uglavnom zbog posla i zbog prikupljanja dobre energije. Jer tamo da bi mogla dobro da radim, moram odavde da napunim baterije. Čekaj, obična zemlja. A šta nam sad ti u stvari kažeš? Toplo, ali ne standard i to je nešto što je život. To da vam kažem. Ovdje je život u stvari. Da, da. Pa šta je onda tamo? Kako da vam kažem, standard, ako uzmemo tu koren same reči, znači imamo standard, u smislu visoko standardno, ali standard podrazumeva i jednu četvorougaonu formu u kojoj sve mora da se upakuje i tako dalje. Ovaj standard, odnosno ovaj toplo, toplo i ne standard je nešto što je malo više ljudski, ja bih rekla. Da, pa dobro, ti si dobro upakovali tamo, hvala Bogu. Pa jesam, jesam. Mnogo iskušenja. Nezgodno je ljudima koji su iz društvenih nauka ili iz umetnosti da se zaposle i da se prilagode u drugoj zemlji. Ili, da. I kako je izgledao taj tvoj profesionalni put u stvari? Pa, ja sam u principu kao i svi glumci. Veče ti čekači, čekanje nekih uloga, nekakvih događaja, da ti reditelj se seti tebe, da neki projekat te pozove i tako dalje. I čekajući ja tako da me pozovu, a pozvali su me i u Dramaten, i u Stats teatar, i na film, i TV serije. Jednostavno, na jednom momentu sam razumela da zapravo to sve mene nešto ne privlači toliko. To više nije moj jezik. Pitanje je koliko je to neka moja istorija, moje. Uvijek sam bila neki stranac. Što mi je u redu? Mislim, to mi je prijelo. Međutim, sama varijanta u kojoj ja čekam, a neke priče moje ostaju neispričane, mi nije jednostavno odgovarala, tako da sam ja onda krenula u neku svoju priču. I tako su nastale i ove sve monodrame, znači Carica Jelena koja je imala premijeru 2013. godine. Kad je bila godišnica. Jeste, 1700. godina Milanski edikt. To smo radili na švedskom, odnosno na srpskom i na engleskom jeziku. Znate kako, malo edukujemo našu publiku, ali malo više radimo na edukaciji njihove publike. Zar njima treba edukacija? Da, treba im. Treba im i da ne kažem prilično mnogo. Pošto ono što znaju o Balkanu i o našoj istoriji, to je ono što su čuli preko medija, a poslednjih godina, znate sami ili ti decenija, ti mediji baš nisu bili šareni. Zapravo bili su šaroliki u negativnom smislu prema nama. I sad da se vratimo nekoj priče koja je bila i pre rata, i pre ovih ratova i tako dalje. Jedne priče koje mi svi nosimo sa nama, oni zapravo jako malo znaju. Dobro. Posle tih monodrama dešavaju se mnogo šire stvari, dešavaju se festivali, veliki projekti. Jeste, onda sam isto tako u nedostatku naših domaćeg filma gore, pošto to primat neki preuzeo, jel, Sarajevski filmski festival, koji nam je prilično, kako da kažem, zatvorio vrata našem domaćem filmu. Da, kao balkanski filmski centar. Pa da, ali pravo da vam kažem, 20 godina je prošlo i to nije bio. Bio je, on se samo tako izjašnjavao, ali filmovi koji su dolazili zapravo nisu pričali našu priču. Pričali su jednu priču koja je nama skoro i nepoznat. Zato što se bavilo samo posljednjem nekim ratom u kojem su bio crno-beli svet. Neki su bili negativni, neki pozitivni. Tako da tu sliku je trebalo menjati. Evo već 7 godina radimo taj Balkanio Film Festival. Predstavljamo naše domaće filmove gore iz, ajde kažemo, regiona. Kad kažem naše, ne mislim apsolutno na samo srpske. Da, imamo ih dosta. Ali su to i filmovi koji su iz regiona. Znači sve od Grčke, Slovenije, pa smo čak otišli i do Rusije. Smatrajući da je to taj neki slovenski duh. Pa jeste, to je neka veza. Ovo sada da nam ne promakne, samo Jelena, gledamo trailer filma Čelične ratnice. Jeste. I vidimo tebe. To je film Čelične ratnice, to je jedna predstava koja je imala svoju premijeru 2014. godine, kada, ja, 100-godišnjica početka rata, koju sam ja zabeležila igrajući 13 žena. Ideja mi je bila da napravim ne jednu ženu, pošto mi pričamo stalno Milunki Savić. Da, Milunki Savić je bilo više i ne samo naš
naših lokalnih, nego je bilo Milunki Savić i, ovaj, da ne kažem globalnih, ali bar evropskih, ali bilo je žene iz sa Novog Zelanda, znači Ruskinja, koje su dolazile i borile se ovde. Tako da je to priča o jednoj vojsci žena koje su izašle na prvu ono borbenu liniju. To je film koji je, evo sada, znači krenulo je kao monodrama, igranje 2014-15. Da bismo 16. i 17. ušli u produkciju filma. I to je sada jedna premijera koja kreće praktično 18. februara u Štokholmu zajedno sa Balkan Film Festivalom. Na festivalu će biti premijera, jel? Na festivalu će biti premijera. Očekujemo, izvinite, očekujemo i ovde jednu premijeru, verovatno na festu, ali nećemo o tome pre nego što se sve to desi. To je, znači, priča o švedsko-srpska priča. Znači, radi se o jednoj savremenoj ženi koja ima problem sa stranstvovanjem, zapravo nerazumevanjem svoje sobstvene istorije, a i onoga što čuje o sebi samoj, odnosno o narodu iz koga dolazi. E, iz te neke muke kreće priča ispovedna svih tih 13 žena koje su se borile na Balkanu, koje su iz Engleske, Švajcarske, Grčke, naše, da kažem, iz Slovenije, Makedonije. I zašto su sve te žene dolazile i borile se... A jesi ti to doživala, tu muku? Pa... Ovaj film jeste jedna mala ispovest u suštini, zato što, znate kako, vi ste u tom nekom inostranstvu, vi ste kao riba na suvom. Odnosno, ja obično sebe poredim sa onom ribom u Arizona Dream, ako im se neko seća kusturicine. Znači, vi ste nemi da kažete, da objasnite ljudima, to uopšte nema veze sa zapravo realnom slikom. Jer vi posmatrate neko javno mnjenje koje kroji kapu i vi ste bi trebali od čoveka do čoveka da idete da objašnjavate da to nije istina, da to nije tačno. A dao Bog, školovali smo se za neke medije, a pošto se vodi mnogo veliki medijski rat, ovo je film, umetničko delo, tako da u tom smislu ne želim. Ali jednostavno sam ispričala onu priču koju ne stižem svima i stalno da pričam. Odlično, imamo film koji će pričati jednu priču o 1914. ali mi se spuštamo i na Nevesinsku pušku, znači na Žanu Merkus. Vrlo malo ljudi danas zna u Srbiji ko je Žana Merkus. Žana Merkus je jedna ključna ličnost na Vesinske puške, znači govorimo o 1876. a odlazimo i na Prvi svjetski rat, pa čak i na ovaj posljednji, na Drugi svjetski rat i na ovaj posljednji rat, zato što, kako da vam kažem, ta priča turbulentnog Balkana ne počinje sa 90-im. Ona ima priču koja je 40-ih, pa i malo raniju. Ono što je lepo u ovom filmu, imamo heavy metal band, Sabaton, Šveđane, vrlo poznati bend u heavy metal, ajde kažemo svetu, koji peva To the Final Breath, do posljednjeg daha. On peva govor majora Gavrilovića. Stvarno? Govor majora Gavrilovića koji se nalazi u filmu, koji govori u ovom slučaju Sofija Jovanović, isto jedna od ratnica, beograđanka, oni su uzeli govor majora Gavrilovića i pevaju ga na engleskom, ne, na engleskom, i to vam je sad na svetska scena. Tako da je Sabaton u mom filmu otkupljena prava i oni su mi onako ekskluziva za film. Da, kako je to neobično. Pa vidit ćemo da možda dođe u neku premijeru ovde. O, da, pa da ih malo ugostimo ovde. Mi imamo sad neko super iskustvo. Izgleda da nas, kad nas malo upoznaju bolje, ti Skandinavci prilično vole. Od nekih od njih sam čula da vole tu našu, i da tu negde u stvari imamo sličnosti, mi imamo i genetskih sličnosti. Mislim, pogledaj sebe. Utvrdili su genetičari da ima jako mnogo sličnih zajedničkih gena nas i Skandinavaca. Znam da kad otkriju ko smo u stvari, oni imaju velike simpatije i naklonosti. Kažem, ono što su sad ovi trivialni mediji koji su, da ne kažem, žuta štampa poslednjih 20 godina... A oni imaju i takako, oni su izmislili, Zapad je izmislio to. Tako da je to jedan deo priče. Međutim, oni koji nas vole, to je totalno obožavanje. Mislim, to onda je bez zadrške, pošto imaju oni našu žicu. Znate, i cela priča Balkan Film Festivala i mog truda da se napravi most između severa Evrope i juga Evrope. Ja mislim da bismo mi obogatili našim znanjem, iskustvom i svim tim njihov film, a isto tako smatram da njihova estetika, etika i nešto može da obogati naš film. I zbog toga se pravi festival i zato se trudim da zapravo otvorim u svakoj sferi kulture tu saradnju. To je jako dobro. Da li si se, ovo je jedno malo delikatno pitanje, ali moram ga postaviti, zato što pričamo o vrlo ličnim stvarima. Da li si se ikada u Švedskoj osetila kao građanin drugog reda? E,
ovako, ja moram priznati da još uvek to osjećam ponekad. I znate kako mi žene uspemo to da prevedemo na neku ličnu razinu ili perspektivu. Nisam građanin drugog reda, ali ja tamo, znate kako, ja ovde kada se okrenem u bilo kojoj sferi kulturnog života, ja uvek nađem neka vrata koje je moguće otvoriti. Ja tamo da bih otvorila jedna vrata, prvo moram da vidim koja su ta vrata koja treba otvoriti, pa ko su ti ljudi koje srećem, pa onda moram da objasnim ceo moj neki background. Svaki put. Tako da u tom smislu se osjećam vrlo... vrlo čudno. Pošto sam ja ušla u svet pozorišta i filma, jeste, ja se to mnogo elegantnije otvaram što se samog posla tiče. Što se publike tiče, ja mislim da će ovaj film biti nešto čime otvaram, ajde da kažem, na velika vrata, prosto kao umetnica švedske, pa čak i nordijske prostore. Zato što mi je sledeći projekat Mileva Marić-Einstein, neka naša priča, da, žena u nauci, i tako da su to neke stvari gde ja praktično praviću taj most, ja ne ostavljam za sobom moj bagaž koji nosim, nego bukvalno to je deo mene, jer moja egzotika gore i to čemu je moja vrednost gore, to je zapravo to moje poreklo. Jer njima je Balkan vrlo egzotičan, zanimljiv, malo su ovakvi ili onakvi, nema veze, ali se stalno nešto događa. E, to nešto da se stalno događa je moj na neki način zadatak. Pa ima Balkana i Balkana, oni imaju jednu akademski obrazovanu glumicu i teolog, ajde to da kažemo, ali imaju i one kriminalce, narkodilere i ostali, onaj najniži sloj tamo, to je isto Balkan. To je naša slika uglavnom. Pa ne treba im zamerati. Takvi su odavde isto odlazili. I ti si manjina u stvari. Pa jesam, pa i nisam. Znate, od ima dosta našeg obrazovanog sveta, lekara, to je sad zadnji katalas. Ali malo je teško, znate, rade se serije, rade se sve i odjednom su to samo neki muški establishment, neke mi krimi serije. Pritom pobrkaju Hrvati glavni mafijaši, mi ne znamo, mislim, jezike brkaju. Kako Hrvati glavni mafijaši? Da, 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 čekite, ajme. Valja su Crnogorci, Albanci. Rusi i mi, mislim, to je mrtva trka. Tako da u tom smislu je to malo drugačije. Radimo intenzivno, radimo ozbiljno i ko nam se jednom priključi ostaje sa nama. Imamo divne članove žirija pri festivalu, tako da to sve nastavlja dalje. Mnogo hvala, Jelena, pa da se vidimo i malo češće. Pa evo, sutra već uveče Ošišan i Jež ima veče aforizama na Slaviji. Veče aforizama u Slaviji, pozorište na Slaviji, pa idite i gledajte Jelenu uživo, biće smiješno. Možda bude malo zabavno. Da, možda bude i malo zabavno. Možda bude i malo bolno na momente, takva je satira, ali pogledajte Ošišan i Jež. Mnogo hvala što ste nam došla. Hvala mnogo. Sada to kažem, kući. Da, isto kući. Žena ima dve kuće i to je dobro. Pa to je u redu. To je, bolje imati više opcija. Jelena Mila bila sa nama do ovog trenutka. Sada izlazimo napolje, idemo da vidimo Tašmajdan, zato što na Tašmajdanu je ponovo napravljeno klizalište i to je jedan divan povratak jednoj od tradicija Beograda, kakav stalno kažemo da bismo voleli da se vrati. Maja? Jeste, Beograd koga volimo. Aj, Staš.